Poštovanje vjerni gledaoče, evo nekih je 3 sata i 30 minuta, ja sam se uputio iz Rume ka Beogradu gdje me očekuju drugari Sale i Vule da bi se uputili na još jednu u nizu avantura po jedan automobil. O čemu se radi još uvijek neću na početku da pričam, vrijedi ostati do kraja videa da pogledaš o čemu se radi. Ja se nadam da će biti zanimljivo i odlučio sam da ovo snimim zato što je ovo stvaranje jednih lepih uspomena i ostaće nam kao uspomena. Ja se nadam da će tebi biti zanimljivo kako je nama protekao put i kako smo došli do tog automobila. Ni sam ne znam sad u ovom trenutku šta će se sve dešavati, ne znam sve detalje, znam samo o kom se autu radi i otprilike u koji kraj Srbije idemo. Ništa drugo ne znam, tako da je i meni ovo zanimljivo samim tim što ne znam sve te detalje. Tako da ostani u videu da vidiš kako je sve to proteklo. Sve se vrlo brzo dešava i ne ide baš po scenariju, tako da neću moći mnogo više pažnje da posvetim predstavljanju automobila, nego će morati ovako u pozadini da se pokaže. Znači, poznavaoci već sad vide, tamo su Vule, Sale i Boban. U pitanju je Peugeot 405 Mi 16. Ja sam se pomerio malo sa strane, neću da im smetam, mislim ja sam se obukao kao snimatelj, tako da samo ću da snimam situaciju sa strane. Ne znam, i moja radost je velika što su kupili još jedan u nizu Mi 16. Ali ovo je stvarno dobra prilika. Znači, domaći auto koji je dobra osnova. Uđi u njega. Uđi ti što kaže. Uđi, ajde, uđi. Prva vožnja. Evo Rafa jednom rukom. Pa da, prva vožnja. Ja se samo naslanjam da ne padnem. Da.
Ništa, sad kad smo završili ovo putešestvije, ostalo je da predstavim moje drugare koji se često pominju u mojim videoklipovima. Sad je red da ih upoznate. Vule, njegovog sam Peugeot 306 radio, izbacit ću gore te epizode, i Sale kojeg pominjem, pošto od njega sam krao neke savete i neke zanatske stvari. Ništa, Vule, ajde nam ti sad kaži kako je došlo do pronalaska Peugeota. Pa ovako, ja sam na Facebooku član Peugeot kluba, grupe Peugeot klub Srbija i padam sa stolice. Padam. Ništa, samo kreneš od tog dela, a bit ćeš pomeran malo. Ja sam član grupe Peugeot klub Srbija na Facebooku i pre jedno 5-6 meseci neko je u grupi okačio sliku prospekta 405-ice i pitao, neka se jednostavno postoje pitanje da vidimo ljudi koji još voze 405, koje su vaše mišljenje o njemu. I tu su se nizali raznorazni komentari, neki pametni, neki malo manje pametni, i jedan od komentara bio je komentar člana Željka Ilića, čoveka iz Žagubice, koji je napisao: moj komšija ima beli Peugeot 405 Mi 16 koji mu stoji, s kojim jednostavno ne zna šta da radi, koji bi možda menjao za neki drugi auto ili ga bacio na gvožđe, i mogu da proverim koja je sudbina tog auta. Ja sam Željka kontaktirao na privatnu poruku, bilo je oko 9 sati uveče, razmenili smo par poruka. Željko je odmah pozvao Dragana, bivšeg vlasnika ove 405-ice, i javio mi da je auto 2 dana, 3 možda pre te, da kažemo, diskusije na Facebooku, otišao na otpad, na gvožđe. Razvila se dalje priča, ja sam ostavio broj telefona Željku ukoliko se pojavi neki Mi 16, pošto je to ipak, da kažemo, gastarbajterski kraj, gde su takvi automobili još uvek se iole mogu naći u Srbiji, da bi on mene pozvao posle bukvalno 15 minuta i rekao: sad ću ja pokušati da nađem ko je kupio za otpad taj 405, da vidimo da li je još u životu. I zaista čovjek se maksimalno iscimao i pronašao kontakt Bobana, čoveka koji je otkupio taj auto za bacanje na kilo, za bacanje u gvožđe. Ja sam Bobana odmah okrenuo, najavio me kod Bobana, rekao mi, objasnio mu ko će ga zvati, zbog čega, iz kog razloga. Ja sam Bobana pozvao, on mi je poslao slike, kada sam se uverio da to jeste Mi 16, a ne 1.6 ili 1.4 ili dizel ili nešto treće. Dogovorili smo se i praktično sam ga kupio na osnovu 5 slika koje sam dobio preko Vibera. Znači, ozbiljna logistika stoji iza pronalaska ovog Peugeota. Pa, ozbiljna logistika, ali pre svega Željkov rad na terenu. Tako je. Ali ono što si ti stalno napominjao, to je da ta grupa koja broji dosta hiljada članova nije baš revnosna u čitanju tih komentara, zato što bi verovatno taj Peugeot pokupio neko drugi da je čitao komentare. Pa vrlo moguće, pogotovo što ja na Facebooku zbog svojih nekih privatnih obaveza nisam baš redovan, nekada i po 10 dana, 2 nedelje ne uđem na Facebook, jednostavno slučajno sam naleteo, i problem je jednostavno ispratiti komentare u grupi gde na jedan post imamo 80 komentara, od tih 80 komentara 70 su tagovanja nekih drugih članova, ljudi iz drugih grupa i kačenja smajlija i raznoraznih gifova, tako da je zaista to ponekad stvarno teško ispratiti. Ništa, Sala, ajde nam ti sad reci malo ličnu kartu ovog automobila. Pa koliko smo i mogli da vidimo, u pitanju su prve serije, znači kraj 89. početak 90. Pošto je sa švajcarskog tržišta DFV motor je, 108 kW, odnosno 148 konja, u principu malo civilnija verzija, da kažem, znači nije ona surova 160 konja koja obično u Velikoj Britaniji ima. Od opreme, pa i nema neku opremu, baš poprilično je klot, što od opreme što ima šiber i pranje farova, prednje podizače, i to je to. Nedostaju je klima i nedostaju grejači sedišta, električni retrovizori, ili beše ima električni retrovizor? Ima suvozačev. Da, znači nema vozačev, ne znam kakva situacija, da li ima grejače retrovizora, i to je to, u principu, od nekog, da kažem, osnovnog paketa. Dobro, maglenke su standardna oprema kod tih Mi-16. Dobro, sad ono što je sigurno presudilo, ajde to da pitamo obojicu, auto je domaći i auto je čist papirološki, što je najbitnije, je li tako? Jeste, auto je papirološki čist, uvežen je
kao što je Sale rekao, iz Švajcarske, i u vreme 97. godine u vreme uvoza preko Belog Manastira. Tako da je najčistiji mogući koliko može auto ovih godina biti tako čisto da ovaj auto apsolutno može da sad pređe u ruke majstora, odnosno u ruke vas dvojice entuzijasta, da ga počnete polako sređivati, da se jednog dana ponovo nađe na ulici. Pa u principu da. Sad ja moram da pitam Saleta, pošto je ovo inače društvo Citroenaša i to pre svega ljubitelja BX modela, i Sale prevashodno je ljubitelj BX 16V modela i ima nekoliko komada, i sad pošto je teško bilo doći do donora, tako ste vas dvojice i krenuli od te priče da skupljate i 405. Potreba za 405 ima 16, pošto prvenstveno motori, agregati, odnosno kad kažem agregati mislim protokomer i step motori, te neke stvari su obično propašćeni jer su svi uglavnom gurali plin u te automobile. Zato smo počeli da tražimo i ovaj Peugeot 405. Sreće u nesreći još jedna što je ovaj čist benzina, znači nema plin, nema ništa. Kao što se video u motornom prostoru sve je njegovo, znači ništa nije, čak ni protokomer nije otvaran, sve, znači kompjuter je u dobrom stanju, ostaje sad znači samo da se pretresu dizne, da se proveri pumpa benzinska i da probamo da ga upalimo. Tako je. Pa ćemo vidjeti dalje šta ćemo, Znači još nije odlučeno da li će biti donor ili će se sređivati? Pa, pazi, prevashodna namjena mu je da bude donor za BX16 kog trenutno radimo, ali s obzirom da je u boljem stanju nego što smo na slikama videli, moguće da ćemo se usmehnuti da ćemo njega u nekom trenutku sređivati. Da, auto je zaista, malo je izulubljivan verovatno od tog transporta na tom mestu gde se otkupljuje starog gvožđe. Inače, što se tiče limarije, zdravije, sve je na svom mestu, interijer je u dobrom stanju, motorni prostor u izuzetno dobrom stanju, tako da sad moram da se našalim malo da vas pitam, je sad ide detailing ili prvo paljenje? Pa naravno paljenje, znači, da vidimo na čemu smo. Auto se prvo upali pa tek onda na detailing. Pa mislim, kao što se kuća ne može zidati od krova, tako da, tako i ovo. Postoji za sve neki red. Tako, ja ću se potruditi možda da ispratim to prvo paljenje, jer ovo je stvarno avantura, mislim moram da zaokružim to od početka do kraja. Ja sam inače bio učesnik raznih ovakvih avantura, ja ću samo brzo kadrom proći u dubinu placa, samo malo da zagolicam maštu šta ovde sve postoji i za šta su zaslužna ova dva momka s moje leve i desne strane. I za kraj želeo bih da pozdravim i da pomenem još dva člana naše ekipe, Citro Lešinara, zato što mi sebe zovemo Citro Lešinari, zato što smo sposobni da u kratkom vremenskom intervalu odemo s jednog kraja Srbije na drugi da olešinarimo šta nam treba, a to su Sale Lazić i Milutin, tako da ih pozdravljam ovom prilikom, eto oni sad nisu trenutno sa nama. Nadam se da vam se ovaj video svideo i nadam se da ću ja uspeti od svojih obaveza da ispratim dalje radove na 405-ici, odnosno na BX-evima. Pa, kažem, prvenstveno BX, on je znači već izvađen stari motor, počeli smo da sređujemo instalaciju. Vidjet ćemo, kažem, pošto još jedan motor imamo tu u rezervi. I još nekoliko BX-eva. Dobro, prvenstveno mehanički, znači da odradimo, jer ipak je 16V malo karakterističan i što se tiče i trapova i svega nije isti kao ovi ostali BX-evi. To da se odradi, pa ćemo lako posle limarijski deo. U suštini, prilično je manji posao srediti 405-icu kao konvencionalni auto nego BX-a koji malo ima specifičnih nekih. Jedino što je to, mi imamo tu sreću što imamo, znači delova poprilično, što novih, što polovnih, pa ćemo u principu moći. Radilo se na logistici dugi niz godina po Srbiji i inostranstvu. Ništa, ja se ovde odjavljujem i nadam se da vam se svidelo i da će biti još ovakvih videa. Pozdrav!